Dobrodošli svi u naš novi video. Kao što ste mogli da primetite, mi smo krenuli u Kengur i to u novootvorenu Kengur knjižaru u Novom Sadu koja se nalazi u bulevaru Vojvode Stepe broj 24. Već sledeću godinu za redom snimamo Back to School vide, ali ovaj će biti veoma poseban zato što su Arija i Sofija do sada išle u vrtić, a ove godine njih dve konačno polaze u školu, odnosno u prvi razred. Dakle, došli smo da se onako u potpunosti opremimo, da budemo potpuno spremni za polazak u školu. A naravno, Kengur je uvek najbolji izbor, jer Kengur ima sve. E sada, na kraju ovog videa vidjet ćete tradicionalno misteriozne kutije, čemu se Sofija i Arija uvek raduju. Ali ni to nije sve, Kengur je pripremio jedno iznenađenje za vas. Kengur će imati na svom Instagram profilu i giveaway. Kad budemo ušli, pokazat ćemo vam šta je predmet ovog giveawaya. Biće čak tri poklona i to onako lepa, bogata poklona. Sve što je potrebno da uradite jeste da odmah nakon ovog videa odete na Instagram profil kengur.com i da lajkujete Arija Kids objavu koja će biti objavljena na njihovom Instagram profilu odmah nakon ovog videa. A devojke, da li ste sada spremne da idemo konačno da biramo rančeve, pernice, bojice, flomastere, sve što nam je potrebno za školu? Naravno. Naravno. Hajde da idemo, da ne gubimo vreme. Hajde drugari sa nama, hajde. A kao što smo vam već rekli, Kengur ima giveaway, poklonit će čak tri ovakva ranca. A devojke, to nije običan ranac, to je jedan pravi set, jel tako? Da. Hajde brzo da pokažemo drugarima šta se nalazi u svakom od ovih rančeva. Kod Arije je jedna pernica. Ali ovdje nije prazna pernica, ovdje je puna pernica. Puna pernica, kod Sofije se nalazi ovakva jedna pernica. Čak ni to nije sve. Ima još ova turbica, ovo se stavljaju patike, odeće, svašta. Da, nešto što nam je potrebno možda za fizičku, jel tako? Eto, drugari, odmah nakon ovog videa idite na Instagram profil kengur.com i sve što je potrebno da bi se učestvovali u ovom giveaway-u jeste da lajkujete Arija Kids objavu koja će biti objavljena upravo nakon ovog videa, a mi konačno idemo da biramo šta? Ranac za školu! Evo nas konačno do dela gde se nalaze rančevi. Znate da Kengur ima ogroman izbor, dakle sve do kraja. Ali mi tražimo, mi smo čuli da su najbolji rančevi za prvake, Play Max rančevi, idemo da ih pronađemo, a usput ćemo da gledamo i šta ovde sve ima. Tu su rančevi gore uglavnom za dečake, dole za devojčice, jel tako? To su neki rančevi za možda ono peti, šesti razred, da vidimo. I konačno naravno dolazimo do Play rančeva, evo ga i Arija Kids ranac. Naravno Play rančevi su fantastični sa puno šljokica, da vidimo šta je to Kengur ove sezone pripremio novo. Pogledajte samo kako je lep ovaj. Pa prelepi su zaista, Sofija i Arija. Ovo je nekrančev. Koji? Ovo je ovde. Vi vaše rančeve od prošle, Play rančeve od prošle godine nosite non stop na neke izlete kod bake i deke kada odete svuda po gradu, jel tako? Da. E, i ove godine fantastičan izbor, pogledajte kako je i ovaj lep. Ali ove godine mi tražimo anatomske rančeve za školu i hajde sada tamo da pronađemo gde su ti Play Max rančevi, hajde. I evo, devojke, pogledajte, evo su Play Max rančevi, baš su lepi. Wow, čekaj da vidimo. Da bacimo pogled, malo Sofija, samo malo mrdni. Da. Meni se ovaj baš sviđa. Taj ti se sviđa, hajde. A tebi, Sofija? Da ću ja ovaj da uzmem. Čekajte još malo, evo samo da pokažemo i Play Max rančeve za dečake. Dobro, tu su još neki rančevi, evo ovamo. Okej, i hajde da vidimo koliko će dugo da traje to birkanje. Pogledajte dobro. Ja ću... Ovaj ili ovaj? Znači ti biraš nekog jednoroga, Arija, jeli? Svi su mi lepi, ali moram nešto da odlučim. Dobro, Sofija, šta je tvoj izbor trenutno? Meni se sad trenutno ovaj sviđa. Mini Mouse taj, možda još neki. Evo je ovdje još jedna Mini Mouse. Baš lep ranac. Hvala. Da li je odluka konačno pala? Šta kažeš? Pa, jeste. Koji je to ranac? Dobro, a to? Ja ću ovaj.
pa da vidimo kako vam stoje. Bravo, devojke, baš ste onako odlučne. I mogu vam reći da mi se baš sviđaju ti rančevi. Hajde da vidimo. I evo kako izgleda Arin ranac, a evo i Sofinog. Pa devojke, mislim da ste zaista napravile fantastičan izbor. Meni ste... ovo odlično. I meni se mnogo odlično. E, ali ja uopšte nisam pomenula da ste se vi potpuno isto obukle, baš kao i u poslednjem videu. Da. E, i zaista su vam lepi rančevi. Znači, prvi zadatak je rešen, a sada idemo da biramo pernicu i to punu pernicu. Može? Da. Idemo. I rančevi su ovde u korpi, a mi smo stigli do pernica. Kao i uvek, izbor je ogroman i za dečake i za devojčice. Hajde, hajde. Arija, već si nešto... Pa meni se za sad ove dve sviđaju. Dobro, hajde još malo ti, Sofija. Pa meni se ova sad sviđa ili ova. Sofija, prošle godine si birala neki crni play ranac, sada opet neka crna šljokićava pernica. Da li je izbor težak ili ste se već odlučile? Meni su sad ove tri. Pa hajde brzo, birajte, hoću. Ti si već odabrala. Sofija odlučna kao i prošle godine. Ipak promjena plana. Ipak promjena plana. O, pa evo sada Sofija bira nekog jednoroga. Dakle, odluka je pala. Velika je to razlika sa crne pernice na roze. Arija, šta je sa tobom? Meni su ove i ova lepa. Ne mogu da se odlučim oko te dve. Ništa, onda ćemo ugasiti kameru dok se ne odlučiš. A vi drugari izbrojite do tri. Znam. Koja? Ipak ta. Pa to je baš pernica koju si onako prvo ugledala. Pa da, meni je ovo baš slatko. Jeste, lepe su vam pernice, hajde da ih ubacite u korpu, a idemo sada da pronađemo neko od onih fancy pernica. Idemo. Idemo. I evo su fancy pernice, a evo i Arija Kids pernica. Pa pogledajte, devojke, kako je lep izbor i kako su samo lepe boje. A tu ima i raznih šljokičastih pernica. U, ovo će sigurno biti baš težak. Baš je šareno. Baš je šareno. Ovo će sigurno biti težak izvod, zato ja sada neću da snimam, nego ću lepo sačekati da se njih dve odluče. Pa vam javljamo koje su to dve pernice Sofija i Arija odabrale ovoga puta. I evo, konačno. Sofija se jako teško odlučila, ali to je hashtag BFF pernica, vrlo interesantno. A Arija odabrala potpuno neku drugačiju. Ja bih htjela šarenu. Pernicu, da, ja volim te pastelne boje, jako je lepa. Dakle, zadovoljna je? Da. E, sada idemo da biramo neke flomastere, bojice, lepkove, makazice. Dakle, idemo da vidimo junior program. Idemo! I evo smo kod juniora i kod drvenih bojica. Naravno, tu su i voštane boje. Ja bih ove mini. Mini bojice ti se sviđaju. A ti, wow! Ovo nisam videla, to je nešto novo. To su neke pastelne junior boje. Arija, mi ovo nemamo. Mogli bismo i mi ovo da uzmemo. Šta misliš? Pa. Dobro, hajde da uzmemo sve što nam treba. Dakle, uzeli smo ovu kombinaciju drvenih boja zato što ovdje imamo i srebrnu, i zlatnu, i sve žive boje. Mini bojice i uzeli smo ove pastelne. Čekaj, kod Arije, samo još nešto pokažem što sam sad primetila. One su zapravo i sa jedne i sa druge strane. Sada biramo flomastere. Naravno, opet neke junior flomastere. Sada ćemo vidjeti koju ćemo to kombinaciju odabrati. Devojke, pa pogledajte, ovdje su junior pastelni flomasteri. Hajde to da uzmemo. Da, baš su lepi. Da, i hajde recimo možete da odaberete ovu kombinaciju. Ovdje ima baš dosta flomastera. Jel može? Ja mislim da to imamo. Nema veze. Ništa neće faliti. Flomasteri se brzo troše. Arija, koliko ti samo bojiš. Jel tako, Sofija? Nikad dosta flomastera. Idemo sada da pronađemo neke makazice i rezači gumice. Za školu su nam potrebne i neke makazice, naravno rezači. Šta je ovo? Šta je to? Kakve su to makazice, Arija? Molim te, ovo nisam vidjela. Pa ovako se nešto povuče i onda se... Wow! Pa ovo je stvarno zanimljivo. I ovako se zatvori i zaštićeni su prstići. Izvoli, ovo je super izbor. Sofija, a ti? Ali mnogo je malo. Ove sviđaju.
E, da, mi takve makazice baš imamo i vrlo ih često koristimo u našim videima. Dobro, hajde odaberite... Gari, šta je ovo globus? Globus, ali to je sigurno rezač. Da, kao što sam pretpostavila, ovo je rezač, a verovatno kada se otvori ovako na pola možete da se oslobodite. Da, a ti Sofija, da li si ti odabrala neki rezač? Pa ova knjiga ima rezač. Wow, kako je interesantno. I gumicu i rezač, zatvori da vidim. Pa ovo je stvarno preslatko. Oduševljena sam, ni ovo nisam videla, ovo je nešto novo. Pogledajte samo ovaj mikrofončić. Ari, otvori, šta je ovo, rezač ili gumica? Baš me zanima. Pa ne znam što ću. Wow, gumica. E, ovo je stvarno interesantno. Dobro, ovako nešto ste mogli da vidite već u našim videima, kao lak za nokte. I evo zašto se odlučila Arija. A kod Sofije se nalazi ova gumica u obliku sladoleda, ovaj rezač, kombinacija gumice i rezača, je li tako Sofija? Da. I ove makazice, odlično, a sada idemo da završimo još neke zadatke, može? Da. Idemo. I evo sada biramo neke grafitne olovke, ogroman je izvor, baš me zanima šta će Sofija i Arija odabrati, svakako će vam biti potrebno dosta grafitnih olovaka da istrošite kako biste bili dobri đaci. Još jedan zadatak i završen. Pa da vidimo šta ste to odabrale. Wow, dakle ovde su razne grafitne olovke, a ovde su mine, jeli, za ove olovke gde se menjaju mine. Wow, wow, wow. Da vidim samo, molim te. E, kada smo mi bili mali, nismo imali ovako ove posebne dopune za to, pa nam je bilo žao kada ih istrošimo, mogli smo samo da ih bacimo. Dobro, idemo dalje. E, sada može... Vidite ovo. Wow, dakle možemo da odaberemo i neke interesantne hemijske olovke i to će im biti potrebno. A odabrat ćemo i nešto iz ovog programa gde se nalaze preslatki mali markeri kao što su ove neke tubice. Tu su ovi markeri ovim kao u obliku ruža, pa evo ovde su kao ove Lego kockice, pa imamo ove jednoroge. Dinosauruse i svašta nešto još ovde u ovoj kutici. Evo, Arija se podiže na prstiće, moram da je pomognem, ne znam šta to želi. Aha, ovaj Lego. Dobro, evo, izvoli. Hoćeš li ti, Sofija, možda? Drugari, vidite ovo. Wow, šta je to, Arija? Vidite ovo. Kada otvorite to, vam se piše ovako. Aha, kako je to interesantno, Bože, a ti Sofija, što si ti odabrala? Ja sam odabrala ovu, isto palačica i ovaj. I nekog flaminga. Da, i dobro, hajde sada da biramo još nešto. E, mislim da ne bi bilo loše da uzmete i ove junior gumice, da vidim šta ste odabrale. Opet gumica u nekom obliku, to je kao neka knjižica, baš je slatko, a evo uzet ćemo i ovu običnu junior gumicu. Ti Sofija, ti si već odabrala slično, samo što je kod tebe ovde jednorog i roze gumica. A da li ste spremni da sada konačno odaberemo sveske, pa bez toga ne možemo da krenemo u školu? Da! Hajde, idemo, idemo. Korpa je prepuna, drugari. Hajde, tražimo sveske. I evo ulazimo u deo sa sveskama. A izbor je... ogroman. I sada postavlja se pitanje da li su vam više potrebne velike ili male sveske. Neko kaže male, neko kaže neki traže velike. Ja ću ovu kengure. Da vidim šta to piše tu. Ja ću ovu kengure, ali ljubim. Piše može meni plus za aktivnost. O, pa dobro, nije loše. Znate, nekada kada ste baš onako aktivni na času i to se ceni, pa može ocena da vam bude veća. Ti, Sofija, isto tako uzimaš, samo ljubičasto. Dobro, hajde da vidimo. Trebaju nam sveske u kockice, linije. Šta kažeš? Naravno, i tu su moje sveske. Da, tu su i tvoje sveske. To je sveska A4 formata. Da, imamo ovako ovo. Vidite kako samo lepo svetluca. Znate, drugari, već odlično ih poznajete. Pogledajte. I ova, evo, Arija je otišla, uopšte mi ne pomaže. Ja mislim ovu. I imate ovu Arija Kids svesku. I ovakve imate i male i velike, naravno u liniji kockice. Wow! Ali to je, dobro, to je tvrdi povez, to ti neće biti potrebno sada za školu, ali naravno možeš da uzmeš ako želiš kući nešto, recimo da vežbaš, jel tako? Da. Evo i sa druge strane je ogroman izbor. Ja bi ovu sa linijama. Wow, kako je lepa ta sveščica, da. Da, to je u linije.
velike i male, da vežbaš velika i mala slova. Sofija, da vidim šta se kod tebe nalazi. Polako samo. Da, baš je lepa. Pa onda neka šljokičasta. Dobro. A, tu je... Wow, baš si lepe sveske. Mnogo mi se sviđaju ove sveske. Arija, pogledaj. Baš su lepe. Tu ti je Jarina jedna sveska i ta jedna... Sa flamingom. E, što se mene tiče, ja bih recimo odabrala ovako nešto slično. Bla, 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 sveska. To je baš zanimljivo. A Sofija, ti danas samo nešto... Tako da je ovo odličan izbor kada si ti u pitanju. Samo nešto za pitku. Novi Sad. Ona za pitku je... Nema... Kako je Ujna rekla? Imaš samo pravo još na tri pitanja do Novog Sada. Dobro, Sofija je tako... Wow, Arija, to je baš teško. A dakle, Sofija nam je stvarno jedna radoznala osoba. I pošto smo vam pokazali, pogledajte, ovo je nemoguće usnimiti sada sve motive na ovim sveskama, ali evo, sada ćemo mi sednemo za jedan sto tamo u onom kutku gde deca mogu, gde roditelji mogu da biraju ovako svašta za svoju deca, oni malo da uživaju. Idemo tamo da vidimo koje ste sve to sveske odabrale vas dve. I nije postojao drugi način da vam pokažemo koje su sve sveske Arija i Sofija uzele, već da sednemo ovde za ovaj stočić i da sve to pogledamo. Hajde prvo da vidimo šta je sve kod Arije. Evo, Akica je odabrala ove male sveske. Tu su sveske u kockice, kockicama, onda ova sveska u linije. Da, svašta nešto, ali stvarno prelepi su motivi, pogledajte ovu. Pa onda ovo je tako, a što se tiče malih sveščica, Sofija, ti si odabrala recimo ovu neku kucu, tako je, pa onda imamo tu neke šljokičaste sveske, pa ove ovako što presijavaju sa srcima, da vidimo, da vidimo. Dakle, sve je raznoliko, nešto u linije, nešto je blanko, nešto u kockicama. I ovo je jedno onako animal, što bi se rekla, dobro. A sada da vidimo kod Arije. Tu je ova bla, bla, bla koja je sveska A4 formata koju smo već pomenuli. E, vidi kako je interesantno. Da, pogledaj, to je super. Dakle, onda imamo ovu, pa neka sa mini motivom. I tu je jednorog, isto animal print. Onda ova sa raznim nekim ovim elementima, dugicama, voćkicama. Tu je, da. Ovo je neizostavno, svake godine nešto uzmemo slično. Opet još jedna sa Minnie Mouse. Evo je kengur za koju su se Arija i Sofija oduševile. Može meni plus za aktivnost. Tu su zatim kropnice. Vrlo interesantna jedna sveska. To sam uzela zato što su... Zato što su... Zato što su blizu moje kuće otvorene američke kropnice. Jao, Bože, šta je tebi palo na pamet? Jeste, skoro svako večer moramo da idemo na te američke kropnice, pa je Arija baš poželjela zbog toga. U stvari, zato mi se baš puno svidela ova sveska. Sofija, voliš i ti da jedeš američke kropnice? Da. Jesi li odabrala neku svesku sa američkim kropnicama? Da li se ona nalazi kod tebe? E, vidiš, kod tebe ova kengur učim. Aha, kod tebe piše drugačije. Kod tebe piše učim sa razumevanjem. Bravo. Tako, jedino i treba da se uči, da vidimo šta ti još tu imaš. Wow, pa pogledaj ovde, lol, nice, ha, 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 ovo je baš isto interesantno, to je slično kao ona bla, bla sveska. E onda tu je Sekina sveska, Arija Kids, naravno možete pronaći u A4 formatu i onu manju s svim ovim varijantama kockice i u linije. Evo je bla, bla, već smo je videli, oh, evo je jedna Elsa. Tu su kropnice, znači i kod Sofije, onda imamo ovu roze, ovu sa srcima i jedna malo nešto drugačija. Wow, ovo je baš lepa jedna sveska, tu su flamingose i da vidimo, to je blanko, znači to će biti za neko crtanje. I kao što smo i obećali, slede... Misteriozne kutije! Ali opet nemamo misteriozne kutije, zato imamo misteriozne koferčiće i to baš onako kako ste imali u našem poslednjem videu, kengur ih ima. Evo, nalaze se ovde gore, da. E, sad namerno sam odabrala dve različite boje, da bi se znalo da jedna pripada Sofiji, jedna Ariji. Dakle, u misterioznim koferčićima krije se nešto. Pitam te, Arija, da li ti želiš u prvom krugu da zadržiš svoje koferče i misteriozno, ili da ga rotiraš sa Sofijom? Hajde, brzi odgovor. Da ga rotiraš. Dobro, hajde, brzo onda otvorajte koferčiće da vidimo šta se tu nalazi.
Ajmo, ajmo. Wow! Wow, pa dobili. To su flašice, bit će vam potrebne za školu, jel' tako? Da. I baš su lepe. Sofija, da li ti se sviđa? Evo, Arija, ovo je moglo da pripada tebi, ali pripalo je Sofiji, nema veze, ali i taj motiv da vidimo. Tebi se ta sviđa, Sofija, ti jesi li zadovoljna? Da. Da, baš, odlično, znači prvi krug, obe su sretne, zato idemo u drugi krug. I evo nas u drugom krugu, sada Sofija govori nama da li želi da zadrži ili da rotira svoje misteriozno koferče. Da ga zadrži. Da ga zadržiš, dobro, hajde devojke, onda otvorite svoje misteriozne koferčiće, a mi ćemo zaviriti da vidimo šta se tu unutra nalazi. Pa da vidimo šta... Wow! Šta si, Sofija, dobila? Gumicu! Šta je to? Pa gumice kao vlačić. Pa da, pa pogledajte šta ovde u sve u kengore ima. To su stvarno neke fantastične stvari, neke gumice u tako najneobičnijim oblicima. Da vidim. A ja sam dobila ovaj sladoled. A, ti si isto dobila te gumice, samo neke druge oblike sladolede. Pa kako vam se čini ovo? Pa super, super. Sviđa vam se? Da. Dobro, hajde, sada idemo u treći krug. I evo smo u trećem krugu, devojke, jel' tako? Da. Sada Arija bira da li želi da zadrži svoje misteriozne koferče, Arija, ili da ga rotiraš. Rotiraj. Hajde da vidimo šta se sada tu krije. Wow! Sofija, šta si to dobila? Blokčić. Blokčić? Pa pogledaj samo kako je lep i sad je reljefas. Ovo sviši! Šta si ti, Arija, dobila? Sviši! Ova sveska! Joj, kako je to lepo, to je ona mekana, onako sveska i plus ima ove skviši. To sam baš želela! Stvarno. Sofija, čini mi se da si mi skoro pokazivala, ti već nešto slično imaš. Da, ja imam takve dve. O, pa onda je tebe sigurno više obradovalo ovo što nemaš, jel' tako? Da. I kako vam se sada ovo čini iz ovih misterioznih koferčića? Ovo je slično! Jes, odlično. Hajde, sada idemo u pretposlednju četvrtu rundu. Da! Četvrta runda, Sofija sada nama govori da li zadržava svoje misteriozne koferče ili rotira, Sofija, ovaj put. Rotiram. Rotiraš, hrabro, hajde, rotacija. Mi ćemo se približiti da vidimo šta je tu unutra ovoga puta. Da vidimo, da vidimo, da vidimo, jer u kenguru možete pronaći svašta, pa čak i ove neke zanimljive bombone, žvake. Ajde, Sofija, reci ti meni šta si ti to dobila, baš me zanima. Sofija piše da je to nešto toksika, to na engleskom znači da je to nešto otrovno, šta li je to, znaš li šta je to? Pa neke šok žvake, verovatno. Šok žvake ili nešto, dobro, probat ćemo posle, a kod Arije da vidimo. Ovdje su kao neki prah unutra i nešto sigurno mlečno. Sigurno je to nešto, ma ne verujem ja da je kiselo, to mlečno, kiselo je nešto 100%. U kenguru možete pronaći ovako neke interesantne bombonice, žvakice, već nemam ni ja pojma šta. Dakle, devojke, sada sledi peta i poslednja runda misterioznih koferčića. Peta i poslednja runda. Arija nam govori, da li zadržava ili rotira? Nam brzo, hajde, hajde, smelo. Da sad si rotirala, pomoš i da zadržiš ovoga puta. Zadržava. Dobro, ništa, hajde, onda otvaramo da vidimo šta to sada imamo u koferčićima misterioznim. Wow, marker! Da, to su oni za njih. Da vidim, wow, kako, je to naranđasti marker, jel' tako? Da, naranđasti. Baš je dobar, a tvoj, koje je tvoj boje, zekan? Roze. Roze, samo da vidimo zekana. E, tako, dakle, dobile ste i veoma zanimljive markere. I drugari, eto, i misteriozne kutije su završene, devojke, zadovoljne? Da. Da. Kako je bilo ove godine, kako su izređenja bila ove godine? E pa drago mi je da ste srećne i zadovoljne, naravno u vašoj kengor knjižari, pored školskog pribora i svega potrebno za školu, možete naći puno zanimljivih, interesantnih stvari. Mi ćemo vas podsjetiti da smo ovaj video snimali u novootvorenoj kengor knjižari u Novom Sadu, ulici Bulevar Vojvode Stepe, broj 24. Također ćemo vas podsjetiti da je kengor ovoga puta za vas pripremio i giveaway. Videli ste na početku šta je predmet giveawaya, dakle jedan veoma interesantan ratac flamingo, koji zapravo predstavlja jedan set u kome se nalaze jedna puna pernica, jedna ona obična normalna pernica i jedna ona torbica za obuću i tako neke stvarčice možda za fizičko. Tako da brzo sada idite... Ovo meni je tako bilo dobro! Da, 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 samo da kažem drugarima, brzo sada idite na Instagram profil kengor donja crta
www.arijakids.com i objavu koju će oni sada upravo objaviti, Arija Kids objavu, dovoljno je da lajkujete kako biste učestvovali u ovom giveawayu. Dakle, tri ranca, odnosno tri seta flamingo rančeva je Kevin pripremio za vas. Dakle, što se tiče ovog videa, to bi bilo sve. Nadam se da ste uživali, da smo i vama pomogli možda da napravite neki dobar izbor kada je u pitanju vaš polazak u školu. Mi sad idemo na kasu da sve ovo platimo i ovo smo. I ovo smo u kući. Mislim da smo kupili sve. Da. Da. Hajde, idemo. Idemo. Papite se. Ajde, ajde. Odmah na kasu, vi to unesite ovako. Pa-pa. Drugari, mi smo stigle kući i pogledajte samo koliko stvari su Arija i Sofija iskupovale, ali verovali ili ne, mi smo tamo zaboravile da kupimo nešto važno, a to su... Tempere. Tempere i... I vodene boje. Pa nemojte da dramite, to nije nikakav problem, kao što sam već rekla, Kengur je otvorio svoj online shop gde možemo poručiti apsolutno sve što nam je potrebno. Dakle, u pretraživaču ukucat ćemo www.kengur.com i odlazimo na Kengurov online shop. Među proizvodima pronaći ćemo sve za školu, a tu su nam tempere i vodene boje. Odlično! Evo, možemo poručiti recimo ove vodene boje za Ariju, ove tempere, recimo, za Ariju. I da vidimo, da vidimo. Možemo poručiti, recimo, za Sofiju ove junior vodene boje i ovo pakovanje juniorovih tempera. Dodaj u korpu. Zatim ćemo pregledati korpicu. Tu su svi željeni proizvodi. Idemo na plaćanje. Zatim ovdje ćemo upisati naše ime i prezime kao i sve ostale podatke i vrlo lako naručiti željene proizvode. To je sve! I evo, u najkraćem mogućem roku na našu adresu su stigle i tempere i vodene boje. Ako smo baš još nešto zaboravile, tu je Kengurov online shop www.kengur.com, pa ćemo poručiti. E sada, to bi bilo definitivno sve što se tiče ovoga videa. Drugari, mi vam želimo srećan polazak u školu! Srećan polazak u školu! Da imate sve petice, a vidimo se uskoro sa nekim novim skečevima na Arija Kidsu. Ćao! Ćao!